Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Minecraft preživljavanju, epizoda je 4. I danas sam razmišljao i danas bismo mogli da napravimo krov. Sada za krov će nam trebati sekira i još sam hteo da se izvinim. U prošloj epizodi smo naglo prekinuli zato što kako se zove Bandicam se isključio. Znači u ovoj epizodi nastavljamo tamo gde smo stali. Sada moramo prvo ovako da srušimo ovo. Sad ne bre bože, ja baci sekiru. Malo mi laguje. Ne znam zašto, ali nema veze. To me ne sprečava da snimim. Znači u ovoj epizodi nije Veljko sa nama, a neće biti ni u narednih nekoliko, zato što on mora da radi na njegovom kanalu. Znači čekaj, ovo sam iskopao, to jest isekao, a nisam trebao. Eto. Tako, sad moramo još ovu polovinu. Ovako. Drčko. Ovako. Sad moramo ponovno se popnemo, ali moramo prenaći krov da nas zombiji ne bi ubili. Još ovako nisam. Još samo jedan red ovako. Da isječem i to je to. Imam nekih u zadnje vreme problema sa internetom, pa ne znam kada će ovaj video biti postavljen na YouTube. Znači čas imam internet, čas nemam, pa tako da ne znam. Ali do sutra bit će sigurno. Sad idemo po kamen. Zato što mislim da će ispasti lepo ako stavimo blok kaldrme za krov. Baš me laguje, nisam zadovoljan. Morat ćemo izgleda da pojedemo sirovo, pošto nemamo, to jest ako imamo malo imamo, znači ovo nam ne treba. I ne znam šta će mi paukovo oko. Nema veze, ovo će nam, ovo dole, ova sobica biti mesto za rudnik, to jest podrum. Ja bolje da požarim, koliko vidim dugo traje dan, znači pašće nam. Ovako. Znači napišite slobodno u komentaru šta ne valja kod kuće, ja ću ili šta ne valja u videu, ja ću to popraviti u narednim videima. Ubre. Evo ga. Tako. I s krovom smo završili. Znači, kako izgleda iznutra je, meni se sviđa. Sad vrata nisu na sredini. 2, 3, znači ovdje moramo još jedno vrata da bi bilo precizno.
Ovako. Evo, bože, ja iskupao. A, ja, zabagovalo mi mnogo. Sad trebamo da napravimo još jedna vrata. Užasno mi baguje, ali ne. O, brate. Tako. I ja mislim da smo s kućom završili. Jesmo. Čekaj, treba mi još samo jedna baklja. Ali imamo 17 baklji. Ovo ćemo sad sve ostaviti u naš chest. I nemamo više mesta, pravimo drugi chest. Znači, popunili smo prvi chest. Sad smo to sve završili. Sad bismo mogli da u rudnik, ali nestaje mi hrane, pa ako još nije pala noć, otići ću malo hrane, napravit ću mač od irona. Ovako, imam već štapiće. Ovako. Ne, ovako trebaju, tako. Idemo sada malo u lov, jer će nam zaista trebati hrane u narednim epizodama. Naredna epizoda će verovatno biti avanture u rudniku. I ako se vama sviđa, vi lajkujte, ako vam se ne sviđa, dislajkujte, prijavite se na ovaj kanal, a ako hoćete i na kanal Žika Jovanović, to je od Veljka kanal, mog kolege, takozvanog. Evo je koliko ovaca, pala. Da se ja ne gubim mnogo. Ja ću samo do ovde. A već sam se izgubio. Malo nisam. Eno je tamo kuća. Pada noć. Nema veze, bolje da idem kući, već počinju da se stvaraju životi. Ove čudovište i zombiji. Skupili smo ove 3 kriminale, mislim da je to dovoljno. I eto, ovo će biti kraj epizode. Vidimo se u sledećoj epizodi. Ćao!